Алло, добрый дан, да ли код вас могу да се купе чарапе? Какве? Мушке, црне. Мушке имамо, да. Meni treba za dedu. Je li imate veće brojeve? Ne imamo, do 46. Oj, odlično, to je taman za njega. Znate šta njemu treba? Šta? Ja sam bio na moru do pre 3 dana i kupio sam dede za rođendan cipele. Dobro. Ali su ispostavile da su mu male, pa sam ja mislio da mu kupim crne čarape, jer sam čuo od mame da crna boja suzava. To ne znam stvarno, ne bih znala da vam kažem da je to tako. Mama kaže da nosi crni kupač zato što to sužava. Pa moguće. Pa da li će i čarape dedi malo da smanji nogu? Pa ne mogu čarape da smanji nogu, kažem, ako imate račun, zamenite cipele za veći broj. Pa ne možemo, ovo je kupljeno u Tunisu. Ne mogu čarape da suze nogu. Jeste vi nekad čuli da crno sužava? Pa nešto da, pantalon, za pantalone da, ali za čarape nisam čula. Ja kad obučem crnu majicu izgledam kao da imam 40 kila. Da. Ako deda obuče te crne pantalone što ste pomenjali, je li će to da ga smanji malo? Pa ne znam kakav je, koliki je, mislim, ako je krupan, obično, deluje mršavi. Znate kako, najbolje je da ga ja dovedem kod vas pa da on proba. Najbolje. Možda ne jedna, možda čak i dva para odjednom, pa da vidimo da li će to da mu smanji broj noge. Je li imate kabinu za čarape? Kabinu za probanje garderobe čarapa. Imate, znači? Da. Odlično, eto, za 2 sata mene i dede i čarape. Vi spremite nekoliko brojeva. Važi, prijatno. Uz osmeh. Život dobro zvuči. Radio S. Prijatelj malog Marka na Radio S. C-Vitana. Za obične superheroje. Vitaminka Prilep. Vitaminka Prilep.